Evo me, Bolan, tu sam. Tu sam, zdrava, prava. Ništa mi ne fali. Sad jedino se pitam. Rekla mi je Lana, rekla mi još jedna prateljka, da zapalim neku gumu. A ja nemam gume. Sirotinja ba ovde vlada. Te nešto razmišljam, sinoć, kažem samoj sebi. E, moja Zoro. Da je tebi sad čoban, da ti da, ba, koji opanak, opanak je isto od gume, te da zapališ, te da izađe ovo čudovište, ova anakonda odavde, karakondžola bolan. A posto toga se mislim, pa reko neka ti, neka, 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 neka men moje zmije, ne bojim se ja ovi bolan. Meni one što dođu sa dvije noge, one, kako se kažu, one anakonde, ja kad počnu da prave Facebook, ove YouTube kanale, ja kad počnu one, pa sti ovo, snimateljka otvorila YouTube, ba dobro došla, lažna Zoro, dobro došla, sruće drago, a kako sti bolam pametna. A ja se čudim, pa zaista mislim, pa nismo mi, nemamo mi inteligenciju njihovu, ja ne znam zaista šta je s vama. Lano, kakve veze imamo ja i ti sa Šešeljom, ja ne znam. Ja ne znam. Ako imamo neke veze, da se javimo, a ja sam prelistala sve ono što imam, što nemam i nešto kažem, ja nemam familiju, nemam prijatelje, nemam ništa dole bolan. Nit sam ja Srpkinja, ja sam Italijanka, ako istina što kažu dokumenti, to si. Ja reko, nemam ništa. Ali kao obično, oni meni menjaju mi naciju, ja ne znam više ni ja šta sam. Jednom sam bila Romkinja. Sad ispadu tamo iz Srbije. Ne znam gde će više da me stave. Ali nema veze, uglavnom šta imamo ja i ti, Lano, sa tim čovjekom, ja ne znam. I njega su ubacili u videoklip. A što su se raspričale, a što su lepi oni nicknameovi, a milina Božija gledati, bo, neće to dugo, vi kao što znate, mislim, kad osoba nema mašte, ne može ona da radi, mislim, sve to nešto ono, ja mislim da je bio obavešten šljivotres, da su ona njemu rekli, stani, sad kad ti ne snimaš, ne može, ne može da snimaš, sad ćemo mi da otvorimo YouTube kanal, tamo da udarimo na onu. I gaće su mi pomenuli. Bogan, kog sam ja vidla, još uvijek gaće imam. Nisu više spadale s terase. Gaće su crvene boja, ne brown, kako reče ona budala, ne znam ni ja. Valjda ja znam kakve gaće imam. A zmiju sam postavila samo iz jednostavnog razloga, jer mi su mi stigle poruke, kaže, lažeš, kaže, izmišljaš. Ma nisam ja baš ljivotres vas da izmišljam, mislim. Zmija tu zmiju snimla. Nisam htjela da objavim, nego snimla za mene. A što da lažem, bolan? Pa para ne čamčem, ne? Joj. E sad, ja uvek kažem, uvek sam rekla, već kad lažete, treba da toliko i vi verujete u vaše laži, da sami vi poverujete da je istina. Mora da budu tako dobre laži. Ali zlam se, neko ne pamti ono što je rekao, kao uvek. Od 4 sata operacije sišli smo na 3 sata sad. Bote Tito, kaže čovjek, od 45, trebala je da bude 45 minuta, ono kaže 3 sata. A pre jedno 20 dana kaže 4 sata. Pa kućemo više, ljudi moji. Ali nema veze, nema veze. Ka, čula sam, upalo je 50 eurića. Boga, za 50 eura i ja bi isto lagala. A, i ja bi isto nekog zvala brate, sestro, za 50 eura. Važno je to. E sad, ja sam isto oslabla, čujete po glasu, ne? Bo ja kad sam se operisala, men se Boga mi nije promijenio glas. A-a. 3 puta sam bila u bolnici, 2 puta u opasnosti života, ali mi se nikad nije promijenio glas. Glas ostaje isti, jedino ako se ne prehladiš. E, kad te ubije promaja, te se prehladiš, glas se menja. Ali ne boj se, bolan, ne boj se, barabo, nije to ništa. Nije to ništa. Još će to da traje. Kako se ono kaže?
došao đavo po svoje, treba da platiš svoje grehe, da moje, ne možeš to postom. A, i ti bolan u crpu. Ili jednostavno, ispričaj svoje, ono, olakšaj se, ispričaj svoje grehove. Možda te neko gore vidi, ako je stvarno tako kritično i možda ovaj kaže, dobro, ajde, nema veze, smilovat ću se, ali teško i to, nego ovaj, vi šaljite para. E sad, evo da vas javno, ja pozovem da zapratite onaj kanal Zora Obradović sa mojom fotografijom sa Facebook profila. Sada vam kažem, zaprate kanal, neka se žena malo podigne, neka se i ona isto osjeti važnom. Ali ja se ovdje nikad nisam osjetila važnom. U tome je problem. Nek sam ja ovdje stvorila grupu prijatelja s kojima pričam o svemu, s kojima se šalim. Ne vređamo, ne diramo, ne. Ne postavljamo tamo neku Merkel ili Šešelja. Mi ovdje pričamo o našim stvarima. Ali ajde, jebi ga. Svako od nas ima ono svoju patologiju. Ne? Neki vole da kažu istinu. Neki vole da budu u centru pažnje. Eto, ona sad ne, voli da bude u centru pažnje, ali ne zna kako. Stoga mislim, e, i malo produži te videoklipove. Nemoj da kradeš tamo sa, kako se kaže, sa, ne sa YouTube-a bola, nego sa ovog Instagrama. Nego ti dušo napravi svoje. Ali džaba ja pričam. Uglavnom, podržite vi nju, neka se malo isto i ona osjeti važnom, iako će to malo da traje. Sve sto lažni prijatelji tamo, znate ono, ajde da se malo smijemo, a posto toga kukamo. Nego vi podržite, podržite bolan, greota je, greota je, treba se pomoći ženi. Ljudi, ja imam da radim, iako je danas isto bila kiša, ali evo sinoć, da vas ništa nalažem, juče od toliko posla što sam imala, ja sam posadila karamfile, a ovo sam iskopala i nisam ga ponovo stavila u zemlju. I sad moram staviti u zemlju da ne bi uvenula. I hajde ljudi moje, ćao!